Menjale su se istorijske okolnosti države, ali i Kikinska gimnazija uz kraće prekide postoji i radi od 1858. godine. Kroz dugu i za Kikindu važnu istoriju te obrazovne institucije prolazile su i školovale se generacije gimnazijalaca, a među njima i mnoga značajna imena jugoslovenske i srpske nauke, kulture, sporta. Nadamo se da ćemo nastaviti tradiciju, ali gledamo i u budućnost. Naši učenici su na prvom mestu i očekujemo, kao što su da sada pokazali svoje uspehe, da će opravdati postojanje ove najstarije obrazovne ustanove u gradu, a i mislim da je u Vojvodini među najstarijim. Za 23 maturanata dan škole bio je po mnogo čemu poseban, jer su nagrađeni posebnim priznanjem, plaketom Dušan Vasiljev. Ipak su profesori od nas zahtevali neko znanje koje smo mi morali da im pokažemo za neku dobru ocenu. Takođe je bilo lepo jer same uspomene u gimnaziji su uvek bile nekako najlepše. Tu su bile mnoge sekcije, mnogi načini na koje smo mogli da izrazimo svoju kreativnost kao i znanje. Zgrada Kikinske gimnazije datira iz 1900. godine i zahteva sanaciju i rekonstrukciju. Pored lokalne samouprave, u realizaciji tog projekta neophodna je pomoć resornog ministarstva. Mislim da je vreme da sagledamo ne samo status Kikinske gimnazije, nego i mnogih drugih prelepih arhitektonski uređenih objekata u kojima se nalaze naše obrazovne ustanove širom i Vojvodine i širom Republike Srbije i da ih vratimo na pijedestal i stavimo u fokus prioriteta. Organizacijom niza programa Kikinska gimnazija Dušan Vasiljev će tokom ove nedelje obeležiti 165 godina postojanja i rada najstarije obrazovne ustanove u Kikindi.